Šta se pravi danas, mačko, a? Kaži ti, Raj. Pravi se ruska salata po receptu mog čovjeka. Ja. Ja pripremam trenutno ingredients. To je, Raj, čuli ste, znači, rusku salatu mi nismo dugo pravili, ali sad ćemo se malo ubaciti na nas. Nemoj mi to, sine, na mene. Eve ga, ko što kaže se. Znači, flat iron steak, jedan. Ovo ću ja, Raja, fino izvat. To će biti za večeru, Raja sa ruskom salatom. Znači, možete vi grila nešto, znaš, s tim isto. Pa ja, tako mala? Pa kako ko voli? Kako ko voli. Ali da vam iskreno kažem, najbolje neke hrenovke goveđe sjedaju s tim. Kad se nako grilnu malo, znaš, na grilu, pa to je prelijepo. Evo, neku mačku smo sebi nabavili, Raja, u kući. Znači, maca, mala, ode. Evo, šta je ovo? Evo još jedna, ova nam je sa povrijeditom šapom. Šapu se povrijedila skakajući. Znači, krompir, jaja, jedna šunkarca pileća, 2 krastavce, majoneza, biber i so, Raja. To je sve što vam treba. Krompir i jaja se skuhaju, stave se da se ohlade, je li tako mala? Pa malo, eto da ih možeš handle, što se... Ma ja, a onda vamo krastavcu i salamu izražite zajedno i onda fino to sve zajedno stavite, ubacite 2 kašike majoneze, dosta bibera, dosta soli, kontate, jaja izražete, ogulite fino, izražete na kockice, krompir, tako isto salamu i krastavce. 2 kašike, mejo, so i biber. Bude super salata, ali hajde mi ćemo vam to malo pokazati in slow-mo. Hoćemo ovo. Ma ja, tam vam. Hoćeš ti ovo sad da se stavi na kuhanje, ova voda? No to je za krompir, moje tamo za jaja se već kuhalo. Ok, ti ćeš znači ovo krompir ovdje staviti. Ja. Treba nam malo veća, znači. Imamo dosta krompira. Ja, Raja, ovdje malo sad pokušaj na pomogne, ženi, znaš. Kuhnju na nas. Pa ja, jučer smo mi nešto stavili, ja sam napravio jelo, a ona je čistila kuću. Pa ja, fantastično. Tako da... Teamwork non stop. Pa eto, makar sam to rekao, nije to nešto puno, ja living room Raja, to sam zaboravio. Jer ona nije znaš, prva rađena jučer, počinje ranije. Tako da mi je uspjela stići, onda ja ostane meni da uradim to. Moraš, ne znaš, ja uvijek kažem, mi se između. Nemamo mi sad ovdje brata, sestre, tetke, mame, pa da trpimo pomoć. Nije to tako, znaš. Ma ja! Ja, nemoj molim te. Pa to. Čekaj sad, daskam treba, da se malo snađem. Šta mi radiš ti? Hoću ja to da izražem salamu. Baš da mi to ubrzam. Pa ja da malo salamu i ove krastavice sa ogule i tako je. Iako ne moramo njima još, ali gdje ono za gunto nas pravi? Sada se jučer opravo. Jes. Sad, hoćemo onu metalnu misli, sad opet našu. Ja ću čitao ovu salamu staviti. Pa mala je, znaš. Šta imaš ti od pola, nema to ništa da. Jer ima dosta krompira i onda... Pa je. Uglavnom sve to na kockice Raja ide. Ako se pitate. Pokazat ću ja vam kada vidim to. Imamo mi negdje video, bar kad smo mi radili u salamu, ne sjećam se nije. Gledao sam onoj azijskoj neke noževe, znamo sebi nismo uzeli neki nož, ali i mi je nešto sve čudno, jer ja koristim ovaj svoj, jedan je vojni oštar, ja ga uzeo ga ja u Rosi, ništa mu ne fali. Razumiješ? Pa ja, nož ko nož, novije. Stoji, džaba ne koristi se, ja rekao da ga koristim za sjeckanje mesa i ovako ovih žbicija.
salama je nešto. Sad tam malo djecu ponimo. Ova je fina, boga. Mislim, ovaj braco i ovi, kako se zovu, seka, produkti, poneki su dobri, brate. Ona suđuka im je, brate, ono je bilo užasno. I suho mesa. Živi sken. Nemo me zezati, jer boga, ti ono ne volja ništa. A ova salama, recimo, dobra, znaš, ja kažem kako jest. Ovdje, brate, sve na kockice na mene, znači, sasječeno, brate, vidiš kako je to sitno sve. Evo sad krastavice, brate, idu isto tako dvije. Sve na kockice rade, znači ovako. Ma jaba. Vidite, na krastavice, sve na sitno, brate. Na sitno na vas. Ako znate, brate, nemoj da se užite. A ja, brate, šta je? Ne, majke, znaš kako ova salata dobra? Ovo nije što ja pravim, brate, ali ono... sad, znaš, reće neko, joj, ruska salata, ovo ono, znaš, tam vam. Brate, slatki, nemoj da budete ograničeni, brate. Pa ja. Ne mogu ja, brate, šta se ljutiš? To je jače od mene, brate. Znači, šta sam htio reći? Neko će reći, ide kiseli krastavac. Ne ide. Slušaj, ide možda. Možda ide, originalno, ali ne mora da znači. Možeš ti i ovaj da staviš. I mi ga stavljamo duže vremena i boga mi super je. Znači, ako ne voliš toliko na kisalo, brate, znači uzmi ovaj krastavac. On je malo ovako, onda ga na liske, brate, i to na kocke i to sve. Ma ja. Pa ja. Jaja. Kuhaju. Krompir se još malo. Ja. Ja, ovaj je moj šmeker u akciji. Pa 2 dana slobodno. Da je bila napokon, imala sam... Ova ima 6 dana rada zaredom se ne pa ja. Komad. To je rad, znači... Uglavnom, sad mi završavamo. I znaš šta vam je trik? Kad ubacite ovako krastavicu, znaš, nemojte vruć krompir i vruća jaja na to stavljati. Jer ona pusti vodu i onda vam zezne svu salatu. Znaš, tako da odvojite malo. Mi ćemo ovo sad izrezati ovako i stavit ćemo u frižider. Evo jaja, kuhana. Znači spremna, nek se malo ohlade, ja sam to već rekao. Mi ovo radimo brzo, pošto žena vamo, vidite, ona to meni oguli, spremi, ja isječem. Lako je meni tako. Vidiš? Ma ja! Kad se morao nekad čitav proces raditi, onda potraje dugo, znaš. Jer pojedini ljudi su voli moju salatu kad ja napravim. Pojedini youtuberi... Ja, Raja, kad sam ja došla ovamo u Arizonu kod njega. Koliko njega hvale neke žene. Almirova ruska salata. Ja. Almirovo. Eno vidi sad. Ja pojma nisam imala. Ovaj fino kuha. Ja gledam, eno viče sad, neke žene viču, kaže, žene kaže, kad se udajete, kaže, dobro, kaže, paste da čovjek kuha dobro. Reko, vidi to. Reko, molim te lijepo, nisam znala da je part of requirement. Ma više nisam znala kada je to dio, znaš, kao ženitbe, I guess. Danas je to tako Raja, iako ova moja nije znala da ja znam kuhat, a žena isto kuha super. I onda se tako potreflo, oba dvoje smo u kuhinji jarane i nemamo problem s tim. Ja, ne budem iskren, ne volio da kuham 7 dana, kad je bio neki taj period kad se moralo, nisam baš bio neki fan. Ovako 2-3 puta sedmično, što da ne? Moja kažem sad kažem. Ma ja, razumiješ. Žena mu što briga njega. Pa malo lakše sada. Nema to. Uglavnom, kod nas je zahvalno 12 zima tamo. Ti nešto kišeš. Izgleda onaj incense što smo uzeli u ovdje. Ja šta je ovo ovdje, nije ništa što se... Svi se raskihali, samo meni ne smita. Ali i meni je, čini mi se, na početku. Malo nešto to mi inače svijeće uzmemo, znaš, ovo tako se potrefilo. Te smeta samo onaj kikiriki šta je. Onaj kikiriki ja se raskihao od njega, ne znam što. Ja mu nagula, onda je malo izgleda. Jesi ti ko nikad nagula, ja navalu, kad sam ufutio kihat, ne znam šta ne bi. Onda i djeca isto, valjda previše, ne znam.
Neko odmah kaže alergičan si, ma alergičan sam da izvineš na gluposti majke mi moje. Kad ti slušao ove doktore sve šta pričaju i šta ti fali, ti bi stalno neke tablete pio. Da, moraš se brinuti. Ma ja. Zato se on tebi nabešaju, sin izvode ti krvi, nađu ti i ono što ima i što nema. Ma ja. Kad će krompir, Mičko? Sad sam ga čekirala, nije još... Ne treba ni njemu, znaš nešto, ono sad nešto ekstra. Pa ja, uglavnom zima je došla kod nas. Pozači se. Zima je došla, Raja kod nas, Boga mi onako zahladno. Nije više za šorce i majice, što se kaže. Možda šorce do srca. I čekaj, treba ćemo ovaj nogu sačekaj. Hop, sorry. A moram ne ide za krompir. Ali sapraća ovo sad malo. Neka ovi jaja može jedno 5-6 minuta da se još malo oblade. Pa ćemo i baciti vam u miks. To radi sve pokazati kako miksamo fino i kako pančamo. Oho! To je veliki strawberry, nije ono nešto veliko, nije malo. Kako je da malo pove? Samo da ne ugrize nikoga. Aj, Boga, ja si slatka je baš. Pa mislim, ono mi smo u stanu, znaš, jebi ga. Evo već. Nisam planirao prat ovo, ali vidim da se... No, meni ja što to. A jaje sam uhvatila, govorim sekundu. Da saperem ovaj nož, treba sam sad ovo ponovno. Ja sam mislio da to samo radi onako malo da ne može. Neće da može, kaže. Evo ga. Ja ću ove krompire kad budu jačniji. Ajde. Mogu treći ako hoćeš da im posudiš taj nož ovaj jacanik. Hoće ja te ovo sve posudiš fino samo. Znači jaja isto isitnita. Sve će to ići unutra. Saček krompir. Tako malo. Ti ćeš krompir izrezati, a? Može. Ti, gospodine, što se ne smiruješ nikad. Evo, Raja, vidite. Mislim, sunčano je, oblak ode dole negdje iz cloudy, a little bit, malo je oblačno. Ali je fino i chilly, nekako nice. Ja. Malo. Final step što se... Pa ja, krompirić, pa ćemo mi to miksat, Raja. Mix 96 praviti. Ti što stavlja tam posebno da se hladi, ćemo zajedno pa da se hladi zajedno. Ovaj krompir is getting there. On se već hladi, vidim ja, Raja. Ovo čas sačuv... Dobro, ti ćeš ovo ba prebacivati onu malu, ili tako? Treba će meni samo pola te folije. Evo, stoji ovako ovdje. Raja. Jaja su hladna. Ajde, bolan, to. Raja, znači lavor ruske salate, ako niste skontali, ne dovog da mi je ispalo sve. Kao što sam rekao, evo opet ću se ponoviti za Raju koja ne zna. Kuhana jaja, salama, chicken, bolonja mi smo uzeli šta god daje, ne znam ni ja. Neka je chicken, krastavice, 2, 7 jaja, jedna salama, 8-9 krompirova. Pa ja 8. Kuhani, znači jaja kuhana i krompir kuhana. Nemojte da vam bude vruće. Ako vam bude vruće, pustit će vam krastavica vodu. Pa ja, sad, druge ingredients, imate recimo Tommy majonezu, Raja, pa ja, 2 kaške Tommy majoneze, na vas, znači ovako pune kaške, nemojte žalt, eto, ja vam ne bih rekao previše, da stavljate, znaš, bit će vam onako ono mljackasto. Tako je taman. Najviše bibera. Ide u nju, normalno sol treba isto. A ja, i to je taj miks. Soli i bibera. Znači nek bude ovako malo crno, nemojte žalt. Nek ujede, ko što se kaže. Izmiješat pa onda opet stavite. Znaš. Ja koristim ovo radi miješanja. Lakše je, imamo je, zašto ne? Kad je već imamo,
Pa ja. Ona već malo se sad lijepi i dolazi iz sebi, samo trebate dobro umiješati. I malo soli još i malo bibera još jednom. Biće to super. Znači biber easy, a nemojte žalt. Bibera najviše ide u nju, nek ujede malo. Vidite kako fino. Pa ja, jer taj biber je nekako što soj biber, znaš, ne ide u nju više ništa. Ja sad moram ovo ovako malo raditi, nemaš čiste ruke. Zalijepam se na kašku na meni. Uglavnom, na strani ako imate hrenovke, evo djeca naša hoće one... Nuggets, chicken nuggets. Kao neki chicken nuggets nešto na strani, ja i žena ćemo hrenovke. A poslije ćemo svi bogami steak na strani s ovim. Evo vidite kako to izgleda otprilike. Sad ćemo mi to probat, da vidimo šta kaže. Maja. Osjeti se, bogami fino. Gdje gospođo dođe? Izvolite. To. Thanks, Rado. Thank you. Možda bibera? Što ti misliš? Sole? Biber možda, vjerovatno. Možda bibera malo. Nešto is missing. Malo bibera izgleda, ne smije previše. Dobro je mi. Stavi sekundu još jednu sole, evo. Ne smije previše, Raja, znaš, uglavnom biber sol. Kombinacija. Mlijeko ne pije mlijeko. Tako malo umiješao. Raja, ne može fazonje ne možemo u frižider da stavimo ovu veliku, a kad napravimo u malu, ono bude knap, ne možeš ti izmiješati, sine. Razumijete i mene? Lakše je tako. Pa ja, vidiš. Hop. Sad čekamo se da pokupimo ovo još. Sad ćemo i to ovako, Raja. Vidiš. Ova dobro dođe, ovaj lavor, majke mi. Isplatio je se. Greškom je uzet. Opa, mašala. Folija i u frizer. Oho, djeca će ove male dinosauriščiće, a ja i žena ćemo ovu vruću čukad. Hot dogs. U prevodu, bukvalno. Maja, Maja, Raja. Što je bio, ste gladni? After dinner, Mom said we would see like done with it. Me and Mom are gonna do our nail polish. Oh, joj. This is the day off. Jel de. Biri, bolan, tamo biri ta. To je ta kombinacija, Raja. The dinosaur sled poke. Prozor nam je otvoren. Još uvijek je fin. Ali malo Boga mi zavladilo. Inače bilo 80 po danu, a sad je 60. Ono oko 3, znaš. Posle podne bude 80, fino bude. Ujutro bude hladno. Boga mi jutro je bilo 40. A sad je 60. Ova malo više kad napopam kao. Koja? Pa ima je to. Baby T-Rex, I made. I took a bite and it's a baby T-Rex. Daddy, when I took a bite, I made a baby T-Rex. U kofi ja ti me još malo. Nema bolan. Ja, znači ja ću to opet reći. Bihać, odakle mi je žena, odatle sam i ja, nek se zna, brate, Bihać una, moja žena vruća, una hladna. Ja sam to uvijek rekao, nek se, brate, zna. Kva, ništa to. Ali mi hajde jesi. Rana sam hladi. Hej, vidimo se, Raja, u sljedećem segmentu, nemojte šta zamjeriti, ide na tanjir na mene.